U cilju informisanja građana o svim merama koje Gradski štab za vanredne situacije u Loznici preduzima u skladu sa merama vlade Srbije, tokom vanrednog stanja održana je konferencija za medije na kojoj se obratio Vidoje Petrović, komandant štaba. Konferenciji su prisustvovali Dejan Stalović, vršilac dužnosti zamenika komandanta i Vladimir Radojčić, načelnik gradske uprave i član štaba. Ključne poruke koje je građanima uputio Petrović su da u Loznici nema zaraženih virusom korona, da građani zarad svoje sigurnosti i sigurnosti drugih treba da ostanu kod kuće, kao i da naš grad preduzima sve neophodne aktivnosti u skladu sa merama vlade. Nakon donošenja odluke predsednika Republike Srbije o uvođenju vanrednog stanja, Vlada Republike Srbije je donela niz konkretnih mera i aktivnosti koje će se sprovoditi u vreme dok traje vanredno stanje sa ciljem da se uradi što više u preventivnom smislu na eliminisanju svih uslova i uzroka i okolnosti koje pogoduju prenošenju koronavirusa. U tom smislu postoji deo mera i aktivnosti koje sprovodi Vlada Republike Srbije sa centralnog nivoa i deo mera i aktivnosti koje sprovode jedinice lokalnih samouprava. Grad Loznica je imao 15. marta u večernjim satima vanrednu sednicu Gradskog štaba za vanredne situacije, a već 16. nakon obraćanja predsednika države imao i redovnu sednicu na kojoj je doneta naredba u kojoj su tačno propisane i definisane mere i aktivnosti koje će se sprovoditi u narednom periodu. Ono što je najvažnije za naše sugrađane je činjenica da za sada na području grada Loznice nemamo lica koja su inficirana ili zaražena koronavirusom. To je za nas najvažnija vest. Takođe, pored ranije naloženih mera, posle naknadnog obraćanja predsednika Republike i predsednice vlade, mi smo uveli još jedan set mera i aktivnosti kako bismo se na najbolji mogući način organizovali i kako bismo najbezbolnije izašli iz ovog stanja u kojem se nalazi ne samo naša zemlja, nego čitav svet. Ono što je jako važno, na zahtev koji sam uputio nadležnim organima, u grad Loznicu danas dolaze popodne dva sanitarna inspektora koja će biti smeštena na graničnom prelazu Trbušnica i koji će u skladu sa svojim nadležnostima obavljati poslove. Do sada mi nismo imali te inspektore, nego su oni dolazili sa strane, da li iz Šapca, da li iz Malog Zvornika, ali, kažem, već od danas popodne mi ćemo imati pokriven teren i sa sanitarnim inspektorima. Dakle, ona lica koja ulaze ili dolaze u našu zemlju iz nekih drugih zemalja, posebno iz zemalja, odnosno misli se naše državljane, koji su posebno kod kojih je posebno izražen ovaj problem, kao što je Italija, kao što je Austrija, kao što je Švajcarska, dakle naši državljani koji ulaze će imati prvi kontakt, prvi susret upravo sa njima, a nakon toga će se u određenom smislu ta lica uputiti drugim organima kako da ispoštuju sve naložene mere, a to je, dakle, boravak u stanu, odnosno u kući, takozvana samoizolacija ili takozvani karantin. Mi smo takođe, pored ranije
naloženih mera uveli i meru redukcije reda vožnje gradskog saobraćajnog prevoza na teritoriji grada Loznice, koji se otprilike svodi na onaj režim kada imamo ferije, odnosno raspuste, kada su đaci na svojim ferijama, odnosno na raspustu. Takođe, u skladu sa naloženim merama Vlade Republike Srbije angažovana je dodatno turistička inspekcija i komunalna policija koje na terenu sprovode sve te mere. Kada je reč o radu turističke inspekcije, ona će pre svega kontrolisati sve turističko-ugostiteljske objekte, dakle, restorane, kafane, barove, kafiće, u pogledu poštovanja naloženih mera, a to je da jedna osoba na 4 kvadratna metra površine, da to mora biti na vidljiv način ispisano, koliki je kapacitet u odnosu na površinu objekta, koliko može da primi gostiju. Mi smo već imali obilazak naših inspektora na terenu, imali smo njihovo, jednu da kažem, preventivnu akciju i dosta su dobri rezultati nakon povratka. U svakom slučaju, svaki sledeći izlazak tamo gde se ne bude poštovale naložene mere, će biti sankcionisano u skladu sa zakonom koji definiše tu oblast. Što se tiče lica koja spadaju u posebno ugroženu kategoriju, reč je o licima starijim preko 65 godina, odnosno hroničnim bolesnicima od nekoliko bolesti koje su tačno navedene, a koji nemaju mogućnost da im neko od članova uže porodice, eventualno komšija, pruži neophodnu pomoć, mi smo već juče formirali jedan tim volontera, njih 20, podeljenih u 10 patrola, koji će koristiti vozilo i naravno, dakle, 10 vozila za njih 20, i vozila i volonteri su obeleženi na jedan propisan način. Volonteri imaju bedževe na kojima je njihovo ime i prezime, telefon, oznaka gradskog štaba za vanredne situacije sa pečatom, a takođe i vidljiva nalepnica na kolima koja će koristiti da su kola gradske uprave grada Loznice. Prema informacijama koje smo dobili u skladu sa naloženim merama od Centra za socijalni rad Crvenog krsta, mi za sada na teritoriji grada Loznice imamo 113 takvih porodica ili lica kojima je neophodna pomoć i naši volonteri su na terenu, oni su obezbeđeni onom neophodnom zaštitnom opremom, reč je o posebnim rukavicama i maskama koje će koristiti i oni se nalaze na usluzi, dakle, svim ovim licima kojima je ta pomoć potrebna. Već drugi dan funkcioniše call center 24 časa, u njemu neprekidno dežuraju po 3 lica, na raspolaganju našim sugrađanima stoje 2 telefona i naravno mogućnost da se putem maila, elektronskim putem, elektronskom poštom mogu obratiti i zatražiti bilo kakvu informaciju ili pomoć na koju ćemo reagovati. Takođe smo formirali 5 operativnih timova kao sledeći nivo, da kažem, praćenja stanja na teritoriji našeg grada, koji će teritorijalno pokrivati ceo grad i takođe svoja zapažanja u pisanom izveštaju podnositi štabu za vanredne situacije, a mi ćemo dalje u skladu sa zakonom postupati ili prosleđivati drugim nadležnim državnim organima. Ključna poruka, i još jednom ću ponoviti, najvažnija stvar je da u ovom momentu mi nemamo lica koja su zaražena koronavirusom. Od
juče, kada smo imali sednicu, odnosno prekjuče, kada smo imali drugu sednicu gradskog štaba za vanredne situacije, mi smo u takozvanom stalnom zasedanju ili primerenije bi bilo reći u stalnom radu. Svi članovi štaba su na svojim pozicijama, oni rade i mi smo neposredno umreženi, komuniciramo, tako da se u toku 24 časa vodi evidencija o svim aktivnostima, pojavama i događajima koji su interesantni i koji treba da obezbede uslove kako bi se mogućnost prenošenja ovog virusa svela na nekakav minimum. I sasvim na kraju, pre nego što ostavi mogućnost da postavite neke pitanja, ono što bih želeo da poručim našim sugrađanima i ono što svakako ovih dana slušaju, da kažem, gotovo svih zvaničnika kojim se obraćaju, ključna poruka je da ljudi ostanu kod svojih kuća. Posebno oni koji spadaju u ugroženu kategoriju, a svi drugi, dakle, da svoje kretanje svedu na nekakav minimum, jer time se i rizik da eventualno budu zaraženi svodi na nekakav minimum. Možda je suvišno da kažem, jer to je već više puta rečeno i sa centralnog nivoa i sa lokalnog, da je smanjen režim rada u svim ustanovama, preduzećima, da sve one ustanove i sve one institucije koje su trebale da prestanu sa radom, kao što je obdanište, kao što su škole, kao što su udruženja, odnosno klubovi za penzionere, za udruženja građana koji su stariji od 65 godina, sve to pod kontrolom. Tu nam komunalna policija pruža značajnu podršku tako što obilazi, kontroliše i kažem, za sada lično kao komandant štaba sam zadovoljan načinom na koji se sve ove mere sprovode. Naravno, i vi kao i ja svakako sretnete ipak po nekoga ko ne bi smeo da bude na ulici, ali mislim da je to već sada stvar državnih organa koji će prema takvima preduzimati zakonom propisane mere. I konačno, imajući u vidu da se samo za nekoliko dana ogroman broj naših ljudi vratio iz inostranstva u našu zemlju, a polazeći od činjenice da mi sa ovog prostora imamo veliki broj naših ljudi koji su na privremenom radu u inostranstvu, moja molba njima je da zaista ispoštuju sve naložene mere koje se tiču takozvane samoizolacije, odnosno boravka u karantinu. Nemojte da sebe ili druge dovode u opasnost koja zaista nije za podcenjivati, imajući u vidu na sve posledice koje su bar do sada evidentirane širom sveta. U nastavku konferencije Petrović je govorio o tome koliko je Lozničana trenutno u samoizolaciji, a zatim i o ostalim merama koje će biti preduzete. Do juče, negde do pre podneva, raspolagao sam informacijom da imamo negde oko 431 osobu koja je ušla ili umeđu jednu došla na područje grada Loznice. To je uglavnom reč o licima koja dolaze iz drugih zemalja. Dakle, nisu oni došli iz Beograda ili iz Kragujevca, nego licima. Ta se brojka menja i svakodnevno mi dobijamo informaciju od policijske stanice u Loznici. Kažem, taj broj je bio juče toliko, verovatno da se on danas nešto povećao, ali imajući u vidu restriktivne režime koje primenjuju sve zemlje u okruženju, mislim da se u narednom periodu ne može očekivati značajan porast broja lica koja će doći na područje Loznice. Sada je jako važno
da ti ljudi zaista poštuju sebe, da poštuju i svoju porodicu i svoje najmilije, ali isto tako da poštuju svoj grad, svoju državu i da, dakle, da ne ugroze zdravlje ili eventualno život bilo koga tako što bi se neodgovorno ponašali. Zato smo mi ćemo pojačati patrole volontera u pogledu pružanja pomoći. Nama su se, što je za pohvalu, mnogi stavili na raspolaganje, dakle, gradskom štabu za ne situacije, kao što je lovačko udruženje Loznica, koji su takođe spremni da mlađe svoje članove uključe da mogu da obilaze ova stara domaćinstva i ove najugroženije kategorije i naravno da im se nađu na pomoći, bilo da im treba nabavka nekih namirnica, bilo eventualno lekova. Takođe imamo i neka preduzeća koja su se stavila na raspolaganje i mi ćemo pratiti ovo stanje u saradnji sa najstručnijim službama i u zemlji i u našem gradu, preduzimati neke nove mere u smislu podizanja nivoa zaštite, kao što će biti češće pranje ulica, korišćenje dezinfekcionih sredstava, dezinfekcija potencijalno najugroženijih mesta. Jer svako mesto gde se narod okuplja i kud prolazi, ono je ugroženo. Ali ipak da iz tog ogromnog prostora izvučemo potencijalno najugroženija mesta gde bismo vršili određen vid dezinfekcije. I ono što je jako važno, to je da očekujemo u narednim danima, to je rekao i predsednik države, da će mnogo više biti, da će biti mnogo veća mogućnost nabavke i obezbeđenja sredstava za dezinfekciju i naravno zaštitne opreme, pre svega rukavica i maski. Petrović je još jednom ponovio da je građanima na raspolaganju call centar koji dežura 24 sata. Dakle, 24 sata dežurstvo po tri osobe, u svakoj smeni po 8 sati. Imamo rukovodioca centra, to je zamenik načelnika gradske uprave, tako da smo zaista plus još pet operativnih timova po tri člana koji, da kažem, bukvalno patroliraju po gradu i sva nekakav njihova zapažanja, observacije, prenose nadležnim organima kako bismo to podigli nemogućimo. Ovde je, dakle, naša svest zajednička na velikom ispitu, jer ovde možemo pobediti samo ako zajedno radimo. Ovde nije moguće dobiti pobedu protiv ove pošasti, protiv ovog virusa, opakog virusa, ukoliko svi zajedno ne radimo. I molim naše građane da za sve potrebe se obraćaju kol centru, gradskom štabu, a mi ćemo naravno ostalim organima i institucijama i posebno kada im se nudi pomoć da obrate pažnju na one koji im dolaze, da oni imaju akreditaciju, da oni budu vidno obeleženi, da ne bih došao eventualno u svoj ovoj nesreći do nekakvih zloupotreba, a znate kako iskustvo nas ipak navodi na oprez, jer oprez je uvek koristan. Na kraju, Petrović je apelovao na građane da zadrže prisebnost i da se pridržavaju propisanih mera. Nema razloga za paniku. Panika ne znači rešenje, nego nas udaljava od racionalnog rešenja. Zato je mnogo važno da imamo jedan sistem koji funkcioniše. Ja želim da kažem da mi imamo odličnu saradnju kada je u pitanju Vlada Republike Srbije. Dakle, Vlada Republike Srbije donela niz mera o kojima ste upoznati. Deo toga, rekao sam, sprovodi centralni nivo, deo toga lokalni nivo, mi tu odlično sarađujemo i naravno postoje uvek neke specifične situacije koje nisu dovoljno jasno propisane, onda tražimo rešenje, ali ne ostavljamo ni jednog čoveka, ni jednog građanina po strani. Ako nemamo konkretno definisano rešenje za konkretan slučaj, onda prosto dužni smo i to nam je obaveza i naravno i želja da nađemo neko rešenje i to činimo. I toga će uvijek biti. Prosto je nemoguće, jer prvi se put susrećemo sa nečim ovakvim, nemoguće je sve odjednom definisati. Ali, mislim, strpljenje, odgovornost prema sebi, prema drugima i onda ćemo svakako
izaći najbezbolniji iz ove situacije.